najlakše otputuje stojeći ispred betonskog zida. Samo udahne staklo i cvrkut iz umrlih ptica. Ponekad hoda po snegu koji pada u mojim snovima. Nožni prsti su joj plavi kao topaz. Deveti kamen jerusalimskih zidova. Dodirujem je nežno, kao da sviram Chopina. Ponekad je moja lobanja sasvim šuplja. Popnem se na najvišu granu i naslonim je na vetar koji otvara i zatvara vrata pakla. Unutra čujem glas, njen glas kao talas u školjci. Kaže, pridrži ih dok ne poliže med sa kvake. Napišem pesmu i za tren osedim. Ja gledam reči napisane vodom kako postaju bujica i sebe kao brod otkinutog sidra. Vidim žute plikove sećanja, ljubičasti bol u kostima. Kažem, za života sakupit ću dovoljno vrana da ne moram više gledati boje. Sara samo razvuče klanac svojih usana. Dugo tuda pogledom prolazim, kao po dnu razdvojenog mora. Na brzinu misli o njoj pobacam u grudni koš. Možda će me više voleti ako me tu upozna. Sara ima ogromne oči. Sa jedne strane je kosmos, sa druge njena tuga. I ne boji se ničega. Ja ću joj držati haljinu dok gola bude igrala ispred isukanih sečiva i čekat ću da je poseku, da bih je ponovo živeo iz dugmeta koje sam ukrao sa njene košulje kada je prvi put kraj mene spavala. Već celu večnost ga vrtim između dva prsta.